Veljko Paunović uradio je ono što nijedan trener u Srbiji nije. Postao je prvak sveta u fudbalu. Čvrstina, jedinstvo i odlučnost bili su osnovni postulati Veljkove taktike, bez straha od poraza. U fudbalu nije problem da izgubiš. U fudbalu ovde se sve svodi na to ovako ili onako i na neku kritiku. Ovde se, u fudbalu se radi na koji način si izgubio. Omladinci Srbije na prvenstvu sveta igrali su ozbiljno, odlučno i sa mentalitetom pobednika. Mentalitet je trening. I mi smo se bavili time, radili smo na tome i jednostavno kad smo došli na svetsko prvenstvo više nije bilo vremena za objašnjavanje niti za priču. Ili jesi ili nisi. Paunović je spojio na izgled nespojivo, fudbal i obrazovanje. Mislimo da je fudbal isto tako i pogotovo za mlade sportiste, za mlade igrače, da je u stvari mesto gde treba da uče, nije samo da šutiramo loptu i igramo. Oni pobeđuju. Veljko Paunović, četvrtak 19.05 na Al Jazeera.